Bez pretjerom patetisanja, ljudi, svako od nas je odgovoran za ovo. Dajte da olakšamo ovim ljudima posao, dajte da im damo šansu. Molim vas, ostanite kućama. Ostanite kućama, brinite o sebi, imajte odgovornosti prema vašim komšijama, prema vašim porodicama, prema našem zdravstvenom sistemu. Da ovi ljudi mogu da se zaista posvete pacijentima koji će u narednom periodu dolaziti svakako u sve većem broju. I u ovom trenutku mi imamo više, značajno više nego u danima iza nas, ljudi koje testiramo, zato što imamo više ljudi sa simptomima koji treba da se testiraju. Zbog toga smo mi juče doneli odluku da pored Instituta Torlak sada testiranje obavljaju i laboratorije na infektivnim klinikama Kliničkog centra Srbije i Kliničkog centra Vojvodine, kako bi brže obrađivali to, imali bolje upravljanje, podigli još efikasnost našeg sistema. Ali ja vas molim, ljudi, zaista od svakog pojedinca zavisi.